Nisam ja, nisam ja. Reči su koje su dva meseca odjekivale sudnicom Tuzlanskog okružnog suda. Javnost bivše Jugoslavije bila je u šoku, kojem je dobrim delom kumovala tadašnja iz današnje perspektive posmatrano ipak benigna štampa. Novine su se utrkivale ko će skovati šokantniji i privlačniji naslov za prvu stranu. Ređali su se epiteti. Žena monstrum, kraljica zločina, panter iz kamenjače. Tokom dvomesečnog suđenja Tuzli nije nedostajalo publike. Nije samo sudnica bila prepuna, već i trotoar ispred zgrade suda. Svi su hteli da čuju i vide ženu monstruma, koja će ući u anale zločina na ovim prostorima. Zvala se Šefka, a prezivala Hodžić. Sa nama ovoga jutra Toma Fila, advokat. Dobro jutro. Dobro jutro. Eva Razglumica. Dobro jutro. I Zlatko Nikolić, kriminolog. Tomo, vaš otac Fila Filota je vodio ovaj slučaj. Mislim da ste vi najbolji za ovu temu. 50 godina je od ubistva koje je počinjela Šefka Hodžić. Hajmo od početka. Kako je to sve izgledalo? Pa, osnovno što je bilo sporno, da li je ona to uradila ili nije. Njena odbrana je bila da je dete doneto i da je dete umrlo. To je bila odbrana njena sa 53 ili, ja mislim, varijacije na temu. Da je uvek govorila neko malo različito. Pa je onda govorila, doneo mi je dete ovaj, pa onda onaj, pa ovaj, pa onaj. Uz nju je, pored nje je bio optužen njen dever, koji je stajao pored i nije usta otvorio do kraja suđenja. A tužilac je uporno želao da dokaže da je on taj koji je učestvovao u ubistvu, jer je pištolj kojim je ubijena žrtva nađen kod njega. Ostalo je da uporno je tužilac, mislim da je najveća borba bila da pokuša tužilac da ga ubedi, da dokaže da je on saizvršilac. Jer je smatrao da je za Šefku dokazan. Dakle, šta je bilo specifično s tog slučaja? Moram da vam napomenem, u to vreme, to je vreme komunizma, politika se nije mešala u klasičan kriminal i imao sam tu sreću i moj otac i ja da branimo na miru, a ne da se to politički motiviše šta god da se desi. Tako da se niko ništa nije mešao u to, to je bilo nadmudrivanje i pokušaj da se njoj spasi glavu. Na kraju je u tome moj otac uspeo. Ovaj koga sam ja branio je dobio 2 godine, koji je odležao, otišao kući, da nikada mi nije rekao da li je imao ikakve veze ili nije. Sad, šta je bilo? Ona je bila najlepša žena u selu. Da ispričamo sad tu priču. Da, da ispričamo celu priču. Najlepša žena u selu, koja se udala i nije mogla da rodi. Tako je. I sad to je selo Jusići, nekad je bilo 2/3 muslimansko, 1/3 srpski živalj. Važno je ovo za tu priču jer je leš odnet na srpsku stranu. I policija je došla gore i vojske. Leš Alije Husenović. Da, da, Alije. Je prenet na tu stranu, ne bili napravili da su Srbi ubili muslimanku. Tako da je to se curilo mnogo ljudi tamo da to razjasne, da to nije to. I onda je ona čula od svoje najbolje drugarice te Alije da je ona trudna. Kako su je njena svekrva tela da je istera. Jer evo godine prolaze, njen muž radi tamo po Crnoj Gori, levo desno. Njen muž Nađi bi nju nekoliko puta već terao od kuće. Terao od kuće zato što je nerotkinja. Tako je, nerotkinja. Navodno, da li je nerotkinja, mislim da nije, ali sve je. Uglavnom, to je bilo tako. I onda je ona, po optužnici i po presudi, ako uzmemo da je presuda zakon za stranke, onda je to tako, je pratila njen stomak i uzela je jastuke i kako Alija ima, raste stomak, tako i on. I verovatno i po sudu je tada stvorila plan da ubije nju, da je raspori,
da izvadi dete i da dete prijavi kao svoje, da se i ona porodila tamo. Ovo što je zanimljivo u celoj priči, je interesantno da je da su morala bar dva lica da izvrše ubistvo. Zato što sudska medicina koja je radila obdukciju tog deteta, ono što je užasno u celoj priči je što je Alija te noći, tog dana popodne, rekla šefki da osjeća trudove i da misli da će 100% u toku noći da se porodi. I tako je potpisala sebi smrtnu presudu. Da. A u stvari ne bi bilo porođajte, to je samo neki trudovi. Ja nikad nisam bio trudan, ovo je mi stomak od piće. Tako da ne znam da je tada bilo napravljeno tako da neko to dete donese. Da je dete u stomaku bilo još nedelju dana, razvilo bi se pluća, razvilo bi se pluća i dete bi ostalo živo. 7 dana mu je falilo. 7 dana. E sada, da završim samo priču, da bude komplet. Sudska medicina je utvrdila da dete nije pušteno na zemlju, jer je tako osetljiva koža da bi se to videlo, nego je noženo u rukama non stop. Kako je ona ubijena iz pištolja, mecima u leđa, onda je otvoren stomak, izvršen je klasična operacija. I u to je bilo najinteresantnije u X, odavde kao što se radi carski rez. I uzeto je dete. Zato je bilo sumnjivo da je to neko morao da to radi, koji je imao neko iskustvo. Pa je jedno vreme bio optužen, osumnjičen jedan čovjek, ali on je alibijem dokazao da nije bio tamo. Tako da smo iz toga zaključili da su dva lica. Morala je, jer jedan je morao da vadi dete, drugi da ga drži. Pošto nije spušteno dole. Dete je doneto kući i Alija je sahranjen na srpskoj strani. Šta je bilo koincidencija koja je loše završila za šef? Bio je veliki profesor Bučić, to je predavao sudsku medicinu na medicinskom fakultetu u Sarajevu. I u to vreme je retko bilo stručnjaka za sudsku medicinu. I on je došao tada zbog te mogućnosti da su to u Srbiji ubili muslimanku. Da vidi šta je. I kada je video leš Alije, on je rekao, pa ne, nije tu problem, ta žena je bila trudna. Potražite nekoga ko će u selu da kaže, da je prijavio da je rodio dete. Da se pregledaju sve žene koje su tog dana imale porođaj. Da se vide da li su imale porođaj. Jer on odmah posumnjao da je to neko ko je nerotkinje, ko je uzeo dete. Ali je Bučić to video. Da nije bilo njega, to bi bilo ostalo kao misteriozno ubistvo da su Srbi ubili, nisu ubili i tako da. Dakle, to bi bila ta pozadina. To bi bila ta pozadina. Da. To je bilo tako. Zlatko, sećate li se tog slučaja? Da. S tim što se ja tada još nisam bavio ovim čime se posle bavio, tako da jezda sam u godinama, ali nisam baš toliko. Sve u svemu, radi se o primitivnoj sredini koja nešto hoće i to što hoće, hoće odmah, kao deca. Tako su se i ponašali. Sve je ukazalo da nije jedan krivac, dakle da je taj dever ili ko daje, neko jeste. Dvojica. Problem je u dokazivanju, u radu sa takvim ljudima, kad se radi o psiholozi, definišu kao tup normal. S njima ne možete na racionalizaciju da idete. Oni ponavljaju tu istu rečenicu koju su rekli jednom 1000 puta, godinama. Tako da i u kasnije i u prevaspitavanju u zatvoru sa njim nema mnogo odstupanja. Vrlo retko sam uspevao da iz te kategorije mentalne razvijenosti kod osuđenika izvučem bar neki pomak da ga vratim na neko ostrvce koje je još ostalo netaknuto u nekom delu. Jer sve im to pokrije, taj mrak pokrije i sve drugo što bi hteli ili mogli.
Nisam utvrdio, ali... Šta je moglo da bude u svesti jedne žene? I koliko ona morala da bude zniječena od strane okoline u kojoj živi da se odluči da izvrši ovakvo ubistvo? Ja moram da napomenem gledalcima da je Ševka Hodžić bila žena koja je završila samo dva razreda škole, ali je pokazala ovim planom, da kažem, po njenom mišljenju savršenog ubistva, da je ona vrlo socijalno bila inteligentna i da su oni pocenili nju kao okolina. Ali šta mislite, šta se nalazilo u njenim mislima? Kako je dane ona proživljavala u toj muslimanskoj sredini, optočena lancima i bukagijama da mora da rodi, da ako ne rodi ona nije poželjna, ona je niža vrsta, odbačena od muža, od majke, od sestara. To je kulturološki milje iz koga ona nije mogla da izbegne. U ostalom, nije to samo kod muslimana. Naročito Južna Srbija i ostalo. Evo, pogledajte ovo što smo gledali, korene. Dobrica Ćosić je jednako opisao. Dakle, ta presija na žene koje su jedini krivci, ako ne rađaju, ako to retko i utvrđuju, muškarci neće da priznaju, niti hoće da idu na... Tek sada sa ovim veštačkim oplodnjama je taj... krug pomeren za bolje rasuđivanje. Jedino kod muškarca se zna. Ali ništa čudo da je ona pod tim takvim, pod takvom presijom, vi rekao ste i sami, da je dva puta muž terao. Svekrva, znate već, poslovičan odnos snaje i svekrve. Samo sam htjela da vam dodam. Prvi put je muž oterao, zato što je inače Ševki se otac ubio pred njenim očima kada je ona bila mala. I ona je imala te ekcese, na primjer, voljela je da truje komšijama kokoške. Kokoši. Na takav način je privlačila pažnju. To je jedno od... Pa onda je ubijala i kućiće po selu, pse. Čista slika psihopate, ja to nisam htio da kažem, ali u svakom slučaju vi ćete dečake i devojčice koje su strukturirani kao psihopatske, znači bez empatije, bez saosećaja sa drugima, čereče, mačiće, kučiće, piliće i tako dalje, žabe. Oni, nažalost, ne mogu da shvate, da pretpostave. Zato oni moraju da vide. Zato se i kaže da je za psihopatu rat brat. Oni tada neograničeno, nekažnjeno mogu da rade to što hoće da rade. I onda su ta zlodela pripisana, nažalost, i nacijama iz koje oni potiču, bilo s koje. Jer čovek nije rođen da ubija drugog. Preće da doživi onaj poriv za povraćanje, nego da će ubiti drugog jer je biofilno zabranjeno. A ovi koji ne osjećaju ništa, koji su u strukturiranju, u vaspitavanju oštećeni, tako oštećeni, onda to radi. Tada se ova kategorija psihopata i psihopatija nije definisala, ne bar u sudskim postupcima, ne u sudskoj medicini. I sada se izbegava zbog toga što su neki kvazihumanisti digli halabuku, navodno nehumano je da stigmatizirate nekog, a to što on ubija, to je humano. Svejedno, ova žena je uradila to što je uradila, siguran sam iz svega onoga što sam pratio i tada. A ko je pomoćnik i zašto taj Dever ili neko drugi, to moguće da je doživljeno i kao porodična obaveza, pa da je morao da obezbedi potomstvo u familiji. Ono što je zanimljivo. Dobro. Vidite kako ona izgleda na suđenju. Tako nije izgledala. Bila je sva u bubuljicama. To je jedno selo zaostalo u istoj jednoj prostoriji. Spavaju i stoka i ljudi i sviža zajedno. I onda je, nama je bilo vrlo važno, pogotovo mom ocu i meni, da ona ostavi dobar utisak na suđenju. Jer je glava bila u pitanju. Glava. Da, glava, pa smrtna kazna je tražena i dva puta je dobro. Ovako je ona izgledala na suđenju, ali to je neverovatno. E onda smo joj mi odoneli sve što treba da hrani, da se obuče, da se namiriše, sredile lice, počele da puši dugačak kent dama i toliko je to uspela transformacija da je jedan profesor iz Holandije tražio da se oslobodi, inače će da se spali. I ludak se polio benzinom i zapalio u znak protesta što je Ševka Hodžić osuđen. A da bi vam bilo jasno kakav je to narod, sudnica je bila puna. To je u parteru sudnica, najveća sudnica.
u okružnom sudu u Tuzli i još jedno 200-300 ljudi je stajalo ispred. Znate li da bi se muva čula da je proletao? Nikad niko nije reagovao. To je ono što je bilo šokantno za mene. Da je Srbija bila. U Srbiji to su navijači smrt vamo tamo. To je mrtva tišina. Najjedini deo, čak deo kad se majka odriče čevke i kaže da ne želi, ti nisi više moja čerka. Jasno. Tu je interesantno koliko je ona sve savršeno tomo isplanirala, pa i kako došla... Ne mogu ja da kažem, ali kažem da nije kriva. Dobro, to mi je jasno. Ja mislim, pošto sam zapanjena i sedim i samo vas slušam, ali to je toliko ne samo monstruozno, nego je tako zamišljeno da morate da učutite, jer... To ne može pisac da izmisli tako nešto. E onda, kad je otišao na izdržavanje kasno, ja vam kažem kako se čovjek popravi. Mi odemo da je posjetimo. Dobila je 20 godina, konačno je uspjela. Ona je prvo bila osuđena na streljanje, pa je Vrhovni sud Jugoslavije preinačio kaznu na 20 godina zatvora. Jesi, naročito na simpatičan. Pa je onda izašla za 13 godina, zato što je se dobro vladala u zatvoru. U zatvoru je završila školu za tkalje. Radila je na 3 razboje. Svi na jednoj, ona na 3. I upravnik KP doma, gde je bio, mi je rekao, što se mene tiče, ja bih je sutra pustio. Potpuno smirena jedna druga osoba i tako da. I ona je posle 13 godina puštena, udala se, promenila ime i prezime, udala se u okolini Vojvodine kod nas i dobila je dete. I dobila je dete. A znate li vi, gospodine Fila, šta ste vi i vaš otac uradili sa tim što ste kupili garderobu, doneli šminku i što ste. Vi ste iskoristili nešto što se u psihologiji zove halo efekat. Šta je to? Halo efekat je da moj sud o vama zavisi o tome da ste mi simpatični ili antipatični. I zato je spasno dobro. Ako devojčica, učenica prvog razreda drugog, ima one kikice, mačkice i ostalo, ona je simpatičnija od neke musave. I za isto znanje ona dobija bolju ocenu, a ova dobija manju ocenu. Prema tome, taj halo efekat je zapravo pozitivan ili negativan. Radi se o simpatiji i antipatiji. I oni koji ocenjuju i procenjuju, a i sudije to treba, onda moraju da znaju kakav efekat ima taj halo efekat. I setili se advokati vešti, pa su smislili cak. Ona je bila jedna senzacija. Zato nema advokata u raju, da se razume. Da, to se kaže, bolje advokat. Ali bila je senzacija zato što ta želja da postane majka. To je mene, ali evo, to je mene natjeralo da ovo sada vratim na sto, da se priča malo o medijima, jer ja sam se razmišljala, kad sam analizirala ovaj slučaj, ja sam toliko emotivno bila potresena. Ko grčke tragedije. Jer ja sam se stavila tu ulogu kako je kad ti ne možeš da postaneš majka, tebe okolina pritiska. To su užasne stvari koje sve žene i danas preživljavaju koje ne mogu da rode. Jeste. To je poenta ove teme ovog jutra. Ne sad što ona izvršila zločin, to je užasno i to je okrutno. I mi svi osuđujemo to, ali stvar je u tome što svaka žena koja ne može da rodi to proživljava i dan danas u 21. veku. Ja mislim... Alternativa je bila ovo. Taj teror. Tužilac, ne. Advokati pa ne mogu doći do reči. Evo, imam ja za vas ceo odeljak za Makaveje. Ići ćemo na vijesti pa ćemo to da nastavimo. Ovaj, gde je suština? Postojala se alternativa je. Jedna je neostvarena želja za materijstvo. Druga je sujeta. Alternativa. Loše po njoj. Sujeta. Ja sam najlepša devojka u selu. Ja sam najlepša žena. I tako jednu glupost da ne mogu da rodim. Morat ću, ubit ću samo da zadržim status. Ali u tom miljeu gde je ona rasla i za nju je bilo važno da ima dete. Sujeta, idemo na vesti, nastavljamo priču, nastavljamo i dalje ovu priču o Šefki Hodžić i o Makavejevu, jer postoji velika sličnost između ovog zločina i ono koji je izvršen u filmu Tragedija ili Ljubavni slučaj službenice PTT-eva, gde ste vi glumili glavnu ulogu goli sa crnim mačorom na telu i ušli u antologiju filmske industrije i kinematografije.